Naravno, zato što je brančanica tako kreirana. Pa naravno, ne bi trebalo da se da bilo ko tako razmišlja. Sara je vidjeti nekog gola. Pošto smo u zadruzi, svi će se truditi da budu bolje ribe, čak i matičarka. Maja, duže se ti čizme od haljina. Maja, vidi ti guzica. Je možda kraće ovo? Maja, sve ti viri. To je moja haljina. Ti to nosiš? Ne, nego on ima prevelike grudi, njene grudi podignu tu haljinu. Šta su onda li? Ne znam, mnogo je mršavo. Nije li mršavo? Mene da haljine normalno. Ali dobra, Tara, normalno stoji kad smo ravne gore, ne može da se... Ima poremeće koncentracije. Bolje stoji kad ne, ja više volim da nema. Pa dobro, da. Kad zvoni ovo, sad je tvoji pet. Tvrdio sam se ložio na tebe, brate. Ja sam Amidžu, meni je Amidžu postoje pitanje s kim se treba prebrati zadruzi ovo. A to što si ti odgovorila, to je tvoje u glavi, ja ti ne mogu. Ne, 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 sve je bilo tako, znači, taj... Mršave voli da male grudi, da sva špica ste u glavi pati, to sve isto. Dobro, ali ne znači da, da mi se ono sviđa na taj način. Dobro, sad me fali neka šifra, to je to. A da nam te i ime neće dobiti po sladu litri, možete se ružiti. Ako ja budu ostati, to je dobro, na kafe. Ne nervijem, rođu za nije. Ne, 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 Brendone, nemoj, ti ne znam, nemoj da diraš Brendona, nećeš imati šta da odločeš, treba da te koli, on zaista je kanak sa živcima kada ga iznerviraš. Nikad nisam. Je li tako? Ne, što nisam nervira? Pa ne, za spot kad smo pričali. Tako je, ja više ne puštam nikoga. Evo, Joker je označio početak moje. Dobro, ajde, sad se ponašam, ušao sam u crvenu zonu i radim što hoću. Nemoj, Brendo, to da pričam. Ništa im više nikog. Slušaš da ti mene? Slušaš da ti mene? Još jedan, da mene povisi. Ja ću da ti mene, ješ tebe ne povijem. To je jasno, bre! Je ti se, bre. Je ti to jasno, da te sad ješ polivom, da vidiš kako tu. Hoće ti pore mojom kafu? Stani se. Možeš da opiraš tu šolju, slobom. Ne. Samo na snimanju. Ma ne može. Apsolutno ne. Stvarno? Da, ne znam. Poslušaj, ti se načari, tu sam. Ne znam.